Listanje štampe, redni segment našeg jutarnjeg programa. Gost Srđan Gravović iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Evo da krenemo od jedne vojvođanske teme. Dnevnik piše, sutra dve sednice Skupštine Vojvodine. Poslanici glasaju o mandataru i sastavu pokrajinske vlade. Dakle, zakazana druga i treća sednica novog saziva Skupštine Vojvodine u 10 sati počinje. Poslanici će prvo odlučivati o predsednicima i članovima 19 skupštinskih odbora, a zatim će izabrati predsednika i članove pokrajinske vlade. Dnevnik je već pisao, po odluci predsedništva vladajuće Srpske napredne stranke, predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor će predložiti Igora Mirovića za predsednika pokrajinske vlade, a Mirović će poslanicima predstaviti svoj program i predložiti potpredsednika ili potpredsednike pokrajinske vlade, kao i članove njegovog kabineta. Upravo to. Igor Mirović ostaje na mestu vojvođanskog premijera. Premijera, da, to ta nedoumica je rešena, ako je bila uopšte nedoumica. Ono što u svakom slučaju iz ovoga možemo da zaključimo da neće biti dramatičnih promjena u pokrajinskoj vladi, za razliku od republičke, da je negde više od polovine ministara zamenjeno. U pokrajinskoj vladi će možda biti poneka izmena. Eto, Dnevnik donosi podatke o tome i da se očekuje da Čeda Božić, dugogodišnji negde gradonačelnik Žablja, da kažem, predsednik opštine Žabalj. Da, predsednik opštine Žabalj, da će on biti možda sekretar zadužen za poljoprivredu. To su negde i dalje, verovatno, stvari koje još nisu do kraja razrešene. 12 sekretarijata će biti. Da, 12 sekretarijata će biti i ono što zaista iz ovoga možemo da pretpostavimo da neće biti dramatičnih promjena. Ono što takođe Dnevnik ističe jeste da na konsultacijama sa Mirovićem nisu bili predstavnici SPS-a, što praktično znači da socijalisti, za razliku od prošlog mandata, nisu pozvani da budu deo nove pokrajinske vlade. Da, ali mislim da to treba posmatrati u jednom širem kontekstu. SPS jeste politička partija koja već 8 godina negde u savezništvu sa SNS-om i imaju negde svoj udeo i u gradskoj, i pokrajinskoj, i naravno republičkoj vlasti. Negde se pravi ta jedna vertikala od ozgo prema skroz do lokalnih organa vlasti. Međutim, ono što jeste činjenica da od 2012. SPS zaista SNS-u nije trebao više. Nije im bio neophodan za većinu. Međutim, SNS je negde odlučio da SPS drži u sebe. Ja uvek kažem da mi to negde uvek malo podsjeća na mi koji smo istoričari znamo za slučaj Ilije Garašanina, našeg jednog od najvećih državnika, koji inače nije podnosio jednog od opozicionih lidera, svog oponenta Tomu Vučića Perišića, i kada su ga pitali pa koga ne podnosi, zašto ga uzimaš u vladu, on bi obično objasnio pa manje štete pravi kad je u vlasti nego kad je van vlasti. Tako da ja uvek navodim da je negde očigledno i SNS i Aleksandar Vučić su procenili da SPS, iako im ne treba, više štete mogu da naprave ako su u opoziciji nego ako su u vlasti, naravno mislim na štetu SNS-u. Tako da je to negde bila verovatno procena, ali ono što je sada očigledno da dramatično se tu situacija menja i da je SPS izgubio značajan deo uticaja koji je imao. Dakle, neće imati ni jedan sekretarijat. Upravo to, to je pretpostavka za pokrajinsku vladu, mada, ajde, još ćemo vidjeti do sutra, ali ono što je za sada sigurno, to je da u republičkoj vladi, na primjer, njihov uticaj je dramatično smanjen. Jer ključ njihovog uticaja je upravo Ivica Dačić, predsednik stranke, koji je uvek imao... Da, a uvek imao jako ministarstvo. Bilo da je unutrašnji poslovi, bilo da se radilo spoljni poslovi, to su jaka, jedna od 3 do 4 najjača ministarstva. Tako je, bio i premijer u jednom trenutku, a sada je sveden na to da bude na poziciji predsednika Skupštine. Znam, i on je to rekao, to je jedna od 3 najvažnijih funkcija zemlje. Jeste po ustavu, da. Po ustavu, da, ali svi znamo da ona više... U praksi to je protokolarna funkcija, dok, na primjer, kad imate ministarstvo, imate konkretnu izvršnu moć koju možete da sprovodite i uticaj koji na osnovu te moći možete da vršite. To kao predsednik Skupštine, vaš uticaj najviše zavisi u stvari od vašeg ličnog autoriteta, a SPS... Ivica Dačić nesporno ima taj lični autoritet, ali s obzirom da SPS gubi tu moć uticaja u državi i njegov uticaj u samoj državi će naravno slabiti. Tako da je on negde sveden na svoju meru. Videli smo i kakva je situacija sa ministarstvima, šta su dobili socijalisti od ministarstava. Odnosno šta su izgubili. Da, upravo to. Svedeni su zaista na, ajde, neću reći na minimum, nego na njihovu optimalnu meru. Jer s obzirom koliki uticaj imaju na izborima, da, i s obzirom da nisu neophodni, i ovo im je previše možda što su dobili, ali u svakom slučaju procena negde Aleksandra Vučića se i dalje drži toga da negde SPS očigledno može biti korisniji u vlasti nego u opoziciji, a pogotovo kada uzmem obzir da je ova vlada oročena na neki godinu i po dana. Da, do aprila 2020. Da, s obzirom na to išlo se na formiranje što šireg
konsenzusa u Skupštini, tako da su gotovo svi ili skoro svi uključeni u rad ove vlade. Koncentracijona vlada na neki način, što znači da će imati važne zadatke da obavi i kada obavi te zadatke, naravno, onda možemo da idemo na nove izbore. U Aninom planu dva ključna cilja, naslov na strani broj 3 većih novosti, uvođenje višestraničja u ekspozeu mandatarke, fokus na ekonomski razvoj i borbu protiv kriminala i politike. Ono što pišu takođe kolege iz... Da, pošto pišu kolegi iz većih novosti, jeste da i Popović ostaje u Nemanjinoj 11. Buduće biti zadužen za inovacije. Da, bilo je toliko povike na vladu i na Aleksandra Vučića da se negde rešava ruskih ljudi, kako se to govori u vladi, da nakon Vašingtonskog sporazuma očigledno da Srbija pravi dramatičan zaokret u svojoj spoljnoj politici, da će ruski uticaj biti potpuno eliminisan. I najčešće se prstom upiralo u Nenada Popovića, koji negde ima jedan čvrst proruski stav i koji je bio u prethodnoj vladi. Tvrdilo se da on neće biti u ovoj vladi, ali vidimo da to zaista nije slučaj. Da to nije apsolutno tačno i da su sve te priče pale u stvari u vodu. Znate šta? Mislim da je negde u najvećoj meri takav jedan stav gradila opozicija, takav jedan narativ u našim medijima, jer u opoziciji dobro znaju da je naše društvo, naš narod u najvećoj meri proruski orijentisan. I očigledno su zaključili da je dobar način negde da mogu da napadaju Vučića i da pokušaju da mu skinu bar deo rejtinga koji sada ima, da ga optuže da je pokvario odnose sa Rusijom i da je okrenuo zemlju Sjedinjenim Američkim državama. Znači, spekuliše se da Lavrov zapravo nije u samoj izolaciji, nego da se krije nešto drugo. Evo i Dnevnik piše o tome na drugoj strani zapravo da je Lavrov u samoj izolaciji, da su odložene posete, ali smo čuli ovih dana da... kroz to može da se vidi zahlađenje odnosa Rusije i Srbije. Da, Senka, isto je razmišljamo. Sinoć ili jutros kada sam pročitao ovu vest, zaključio sam da će verovatno opozicija sada to iskoristiti tvrdeći da se ne radi definitivno o koronavirusu, već da on ne želi da dođe u Srbiju zbog okretanja Sjedinjenim Američkim državama. Da, da su to konsekvente zbog Vašingtonskog sporazuma. Naravno, ali imamo takav jedan snažan demant iz ruske ambasade koji je bio pre nekoliko dana, da je Bocan Harčenko rekao direktno da to nema veze sa lošim odnosima između Srbije i Rusije, da Putin neće doći iz nekih drugih razloga, niti je bila planirana njegova poseta. To je mogla eventualno biti neka iznenada vanredna poseta Srbiji sada u oktobru mesecu ili septembru mesecu. Tako da je on jasno stavio do znanja da se predsednik Vučić i Putin redovno čuju i da imaju dobre odnose. I time je demantovan ovaj stav naše opozicije. Međutim, oni će očigledno nastaviti sa jednim takvim narativom, jer hajde da kažemo iskreno, s obzirom da su ponekad koristili obično katastrofe, da li se radi o poplavama, da li se radi o koronavirusu, da koriste to kao napad na vladu, što negde nije primereno, možda je ovo i najpromišljeniji način da napadaju vladu, a to je da igraju na tu kartu rusofilstva u srpskom narodu. Međutim, kažem, u startu prave grešku jer su demantovani od samih Rusa. A ako vidimo kakav je odnos Putina prema koronavirusu, onda ćemo vidjeti da je jedan izuzetan oprez zaista postoji u Rusiji i da je Vladimir Putin zaista izolovan od svojih najbližih saradnika. On sve gotovo sednice koje vodi sa svojim najbližim saradnicima vodi ih elektronski, vodi ih preko društvenih mreža. Da, budimo realni, on poštuje mere i on je najštićenija ličnost u Rusiji. Zaista bi bilo nelogično da on sad u ovom trenutku, kada ima takve mere oko sebe, odjednom napusti svoj kabinet i dođe u Beograd na otvaranje hrama, da će se okupiti, da bi se verovatno okupili hiljade ljudi i da bi sve njegove dosadašnje mere pale u vodu. To je zaista bilo nelogično. Kada govorimo o odnosima sa Rusima, evo, i da još jedna politička tema, predsednik Skupštine Vojvodine i Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor kaže da budemo za stolom za kojim se odlučuje, pa eto i o odnosima i o tim odnosima da govorimo. On je rekao da će poslednjih dana su se ubrzali događaji na političkom polju najavljujući sutrašnju sednicu Vojvođanskog parlamenta. Naglasio je da Savez Vojvođanskih Mađara u novoj vladi neće imati ministra, te da se čeka konačna odluka u kojim resorima će imati državne sekretare. Zadržat će ovo obrazovanje, infrastrukturu, zdravstvo, poljoprivredu. Dokazuje da razmišljaju o resorima financije, energetike i zaštite životne sredine. I ono što je interesantno jeste da SVM će prvi put imati potpredsednika Skupštine Srbije, što je i sam Pastor istakao. Da. Nemojmo zanemariti činjenicu da je SVM, od kada je ušao u koaliciju sa SNS-om, a to je praktično 2012. pokazao se kao jedan zaista kooperativan partner u toj vladi. To je činjenica. S druge strane, imam jedno mišljenje kada su u pitanju nacionalne manjine i njihove stranke. A to je da bi oni uvek trebali da učestvuju u vlasti. Bez obzira ko je na vlasti. Da li je SNS, da li je pre njih neko drugi, posle njih neko drugi, nije bitno. Stranke nacionalnih manjina obično bi trebali nakon izbora da sačekaju, puste one koji su većinski, da oni odluče ko će formirati vladu,
da ne utiču na te događaje, da oni ne budu taj tas na vagi, jer mislim da je to neophodno. E tek onda, kada to puste i kada se većinske stranke dogovore, onda da oni onome koji ima većinu priključe se. I to po svi, automatizmu. Zaista, po automatizmu. Na taj način oni da bi će imali svoje predstavnike imati u vlasti. Svoje predstavnike, apsolutno, i da bi mogli da zastupaju interese. I to je najbolji način da mi odgovorimo na potrebe tih manjinskih zajednica i da ih na najadekvatniji način zaštitimo. Znate šta je najgore? Ono što se dešavalo u Crnoj Gori. A to da, na primjer, DPS i Milo Đukanović automatski vežu manjine za sebe, za svoju stranku, da sve druge predstave kao one koji mrze manjine, koji žele da ugnjetavaju manjine, i onda kada dođe do promjene vlasti u zemlji, pa sada tamo dođe opozicija na vlast, e onda manjine zauzmu stav da neće da učestvuju u vlasti, pošto su na vlasti oni koji bi ih ugnjetavali. E sad, shvatate taj paradoks. Oni neće imati svoje predstavnike u vladi. I vešto vođenje politike sa druge strane. Da. I da bismo izbjegli takvu jednu mogućnost da nacionalne manjine budu negde moneta za potkusurivanje između većinskih stranaka, one bi trebali da preuzmu na sebe odgovornost i otvoreno kažu mi nećemo biti tas na vagi. Ko od vas pobedi, neka odluči ko će biti premijer, ko će formirati vladu, a mi ćemo se prikloniti. To je to. Tako da mislim da je negde to najbolje rešenje i da se negde Ištvan Pastor toga mudro i drži. I on je zaista pokazao da ne želi da se otima za ministarstva. Vidimo, on bi verovatno da insistirao na tome da dobije neko ministarstvo, možda bi mu se izašlo u susret. Ali on je zaključio da je za njegovu nacionalnu zajednicu bolje da ima možda više nekih pomoćnika i sekretara u različitim ministarstvima i da pokrije negde sve te resore koji interesuju njegovu zajednicu. Od tako, kao evo što je Odbor za evropske integracije gde će Elvira Kovač biti na mestu predsednice. I to je veoma dobro. Zašto? Zato što Savez vojvođanskih Mađara je izuzetno povezan sa sadašnjim strukturama na vlasti u Mađarskoj, Republici Mađarskoj, sa Orbanom. I oni su izuzetno uticajni, naravno, samo u Evropskoj uniji. I te veze se mogu i tekako iskoristiti za bolje pozicioniranje Srbije kada je u pitanju i sama evropska administracija. Naravno, pragmatično. Takva odluka da dobije taj resor. Nedelju oči izbora u Americi, šef Bele kuće dobio i još jednog svog, da kažem, eto, po znacima navoda sudije Vrhovnog suda. Trumpov sudija zlata vredan. 7 dana uoči predsjedničkih izbora šefa Bele kuće Donalda Trumpu poštuje za rukom da postavi i 3. sudiju Vrhovnog suda tokom svog mandata. Uprkos velikom protivljenju demokrata, republikanci su iskoristili većinu koju imaju u Senatu, izglasali sudiju koja je odmah položila zakletvu u Bele kući. Još malo, eto, pa je biće i kraj. Bliži se, da, i 3. novembar i konačno će imati predsednik Amerike. Ovaj šovo će se završiti. I zaista, kad pogledamo ove predsedničke izbore... Ceo svet prati šta će se desiti. Ceo svet prati. Nije to čudno, naravno, ako radi se o najvećoj sili sveta i kada se negde lome koplje u Vašingtonu, kada se trese Vašington, oseti se, iako je tu epicentar zemljotresa, taj politički zemljotres, oseti se u svetu. Da, naravno. Ali ovo je meni... Uvijek su predsjednički izbori u Sjedinjenim Američkim Državama neka vrsta realitija pomalo. To je šou za mase i vi kada pogledate njihov... Znamo da je Trump svoje vremenu imao sobstveni realiti. Da. Ako neko to razume on. Ako se neko snalazi ko riba u vodi u ovim kampanjama, snalazi se on. I ja uvijek kažem, kada pogledate njegov narativ, kada pogledate kako se ono izražava, pa vi shvatite da je naša politička scena u stvari blaga. Koliko god mi mislili da smo mi oštri, da smo preoštri, ima i kod nas teških reči. Ali ovo ne može da se meri sa Donaldom Trumpom koji novinare CNN-a nazove glupim idiotima ili tako nešto. Zamislite da bi kod nas neko nazvao tako novinare. Zaista pa ne bira bi bilo reči. Besmisleno. Da, ali on ne bira reči. Znate šta? Mislim da ponekad mi ne razumemo dobro i kako funkcionira i šta je to demokratija i šta je to novinarstvo. Mi od novinara očekujemo negde da budu roboti pa da mogu onako matematički da izračunaju šta je nepristrasno izneta vest. A zaboravljajući da i novinari imaju svoju emociju i da oni imaju negde svoj politički stav i da koliko god se trudili da budu neutralni, oni će uvek negde svoj taj lični izraz dati u bilo kojoj vesti koju prenose. Da. Događaje koje izveštavaju. Moraju biti objektivni. Moraju težiti tome, ali ne možemo, nisu roboti da bi postigli neku perfektnu objektivnost. S druge strane, vi u Americi imate najbolji primer da imate televizije kao CNN koje su potpuno na strani demokrata. I naravno Fox koji potpuno na strani republikanaca. I naravno da se tu ne radi o nepristrasnom novinarstvu. Radi se o veoma pristrasnom novinarstvu. Ali zapravo bitno da imate kampanje. I jedno i drugo mišljenje. E to je negde ključna stvar. Nemojte očekivati od kuća novinarskih u Srbiji ili bilo kojoj zemlji da budu isključivo neutralne
jer se to ne može u potpunosti postići. Neki će više naginjati jednoj i neki drugoj strani, ali bitno je da se čuje jedno i drugo mišljenje. To je negde suština na što hoću da ukažem. A ko će biti pobednik, što negde najviše interesuje ljude, naravno, nezahvalno je to prognozirati. Moje negde skromno mišljenje je da Donald Trump, uprkos svim anketama koje govore da će izgubiti, da će pobediti, jer nemojmo zanemariti činjenicu i uoči prošlih izbora u Americi. Sve ankete su govorile da će on izgubiti. I ali se postoji, dogodio se preokret na sam dan izbora, tako da me ni sada to ne bi iznenadilo. Šta možemo da očekamo? Evo, imamo još jako kratko vremena, ali ne možemo da se posle ovih svih političkih tema da se ne dotaknemo i aktualne situacije sa koronavirusom kod nas. 1053 podaci da su novo zaraženi. Danas sastanak sa kriznim štabom. Očekujete, evo, ukratko, jer očekujete da će mere biti pojačane? Moraju biti pojačane, to će verovatno se desiti, ali ja ono što moram da naglasim i što ću uvek naglašavati, sve je negde na nama. Ako mi štitimo sebe, zaštitit ćemo i svoje najmilije, zaštitit ćemo i druge. Maska je za sada negde nešto što je neophodno da koristimo i što se pokazalo najefikasnijim, tako da ljudi koristite maske, nosite maske u svakoj prilici, izbegavajte taj fizički kontakt, ne socijalnu distancu, držite fizičku distancu i smanjit ćemo ove brojke koje zaista rapidno idu gore, a što je negde potpuno u skladu sa dešavanjem u celoj Evropi. Čućemo jedan sat baš da vidjet ćemo koji su zaključeni sastavom sa predsjednika, sa direktorima klinika. Hvala vam najlepše što ste bili. Bilo mi zadovoljstvo.